Imam 20 godina. Dolazim iz manje sredine. Uvek sam želeo da studiram i imao sam ambicije što se tiče fudbala. Moj prvi ulazak u kladionicu sa nepunih 18 godina, pošto sam pratio fudbal, jel te, i prvi dodir sa kladionicom su mi bili brzi tiketi, pošto nisu imali 18 godina. Tražili smo neke zabačene kladionice, neke manje, gde će nas pustiti da odigramo te tikete. I to je zapravo početak mog kockarskog života. Ja sad iz svog ličnog iskustva mogu da vratim film. Moja baba sa svojim sestrama igrala karte, da je to negde sam ja stekao ljubav prema tim nekim kartama tada kad sam bio mali, da sam ja prvi put u kladionicu ušao sa tatom i koji nije neki kockar, ali da je to možda neka greška bila, pošto su moji roditelji razvedeni i bio sam potencijalni neki kockar ili laka roba za tu kockarsku industriju. Mi smo negde svrstani među najrizičnijim u Evropi, što znači da istraživanja jesu pokazala da ima oko 2900 kockarnica u blizini različitih objekta na teritoriji Republike Srbije i ono što je posebno tu problematično jeste što se nekako ne poštuju ni zakonski okviri koji su relativno dobro postavljeni. Dakle, imamo kockarnice i u blizini škole, što svakako zakonski ne bi trebalo. Uglavnom svi kreću iz zabave. Znači, iz zabave, iz razonode, kao i njih dvojica. Mlađi klijent koji ima 20 godina, on je počeo pre neke 3 godine. A ovaj stariji koji ima 28 je počeo kad je imao nepunih 13 godina, još u osnovnoj školi. Počeo je tako što je igrao aparate sa drugarima u nekom objektu gde je bio i bilijar i neke druge igre. Tako je krenuo. Znači, svi tako kreću. Upoznao sam jednog čoveka preko nekog druga koji se bavio online klađenjem i ponudio mi je da radim za njega. Moj cilj je bio da nalazim naloge za kladionice i po nalogu bih dobio 12.000 dinara. Išli smo da mu dižemo ozbiljnije svote novca, a pošto sam tad već napunio 18 godina, nisam imao više nikakvu prepreku koja bi me možda zaustavila. Ja sam želeo da budem kao on. Krenuli smo da uzimamo pare od njega i da pokušamo da napravimo samo par hiljada dinara, a on to ne bi ni primetio. Mi smo bili osvešćeni da možemo bilo kakav gubitak da napravimo. Mi njemu podignemo 200.000 dinara, nismo bili svesni da može se izgubi neka velika svota novca. Rekli smo nema šanse da izgubimo 200.000 dinara. Niko nije mislio od njih da će da postane zavisnik. Svi su počeli iz neke razonode i mogućnost da povećaju taj ulog, ali kasnije malo po malo to prerasta u zavisnost ako ne znaju da kontrolišu svoje uloge, ako ih povećavaju, ako potroše više vremena u kladionicama nego što su planirali. Pozajmljuju novac ne da bi se kockali. Neko pozajmi novac da bi se kockali. Uglavnom pozajmi novac da bi vratili dugove jer su potrošili novac koji su imali.
Ranije smo kockara nekako zamišljali, patološkog kockara, zamišljali nekako u zadimljenoj prostoriji, neko ko je čovek srednjih godina. Danas upravo tehnologije, digitalne tehnologije su nekako donele drugačiji, hajde da kažemo, profil. I sada su to vrlo mlade osobe koje odlaze u kladionice, koje igraju online neku vrstu klađenja i onda zapravo tu dolazi do pomeranja tog fokusa sa one zabave o kojem smo pričali zapravo na određenu problematiku. Neke razvijenije zemlje su davno stavile dostojanstvo i prava čoveka ispred nekako profita. Čini mi se da smo mi još uvijek u društvu koje profit stavlja na prvo mesto u odnosu na dostojanstvo i prava čoveka. Februar, mart je mesec. Tu sam prokockao prve ozbiljne pare, tuđe, bratove. Svota novca je bila 1500 evra. Morao sam da kažem mami. Mama je jako bila ljuta na mene. Razočarana. I dogovorili smo se da to više ne radim i da će ona u ovom slučaju da vrati za mene, brata. A da to brat i tata ne saznaju. I mama je to vratila. Da bih nedugo zatim uzeo 3000 evra isplatu koju sam imao tog čoveka i otišao i opet prokockao. U tom trenutku, kad sam mu podigao pare, mislio sam da nema šanse, 3000 evra, ogromna svota novca. I išao, to je trajalo od 9 uveče do 7 ujutru. Moje razmišljanje je bilo, nema šanse da ja u 20 mesta, 20 lokacija da izgubim sve pare. Znači, u jednoj ću dobiti sigurno. I tako sam krenuo 9 uveče. S kladionicu u svakoj gubio po 100, 150, 200 evra. I govorio, ma nije to strašno, dobit ću sljedeće. Dugi niz godina sam ja tako živeo da nisam ni svestan da imam problem i da uvek sam u stanju da pozajmim neki novac od tih kamataša, zelenaša i da ja ne vidim nikakav problem u tome. Jednostavno, zaradit ću, vratit ću dok ne dođe do pucanja. Onda prvi put kada sam pukao, kada nisam imao novac da vratim, pa sam morao priznam mami, pa je moja mama to vratila, ona nije odreagovala baš možda najbolje. Naravno, nije bila srećna, zadovoljna, nije samo vratila dugove, imali smo mi te neke razgovore, ali nije primetila da je to problem. Jer zašto? Zato što, na primjer, ona kada je vratila dugove, ona je mislila da je rešila problem i tim nekim malim razgovorom. Roditelji nisu stručni da pomognu deci u tim situacijama i to bi trebalo da bude neki alarm za roditelje da bukvalno odmah traže profesionalnu psihološku pomoć ako žele da spasi dete. Uglavnom pomoć traže roditelji. Onog momenta kada primete da je nestao novac iz kuće ili neke dragocenosti iz kuće ili ako im je dete, da sad pričamo o nekim mlađim osobama, ako im je prijavilo neki dug, odmah treba da se jave stručnim osobama, psiholozima i psihijatrima isključivo za odvikavanje od kockanja. Ne treba da veruju u obećanja dece, jer uglavnom roditelji traže od dece da obećaju da više neće kockati i žele da veruju to. Deca obećaju i kunu se i pred ikonama i u crkvi i nad grobovima predaka da više neće kockati, ali kockanje se nastavlja, tako da roditelji ne treba dođu u tu zabludu, da poveruju, ako roditelji znam da žele da veruju to, da je to samo jedna prolazna faza u životu njihove dece, ali nikad ne znaju kad to njihovo dete može da nastavi da se kocka. Osjećaj je bio poražavajući. Bukvalno sam legao sred kazina i pogledao gore i pitam se da li sam ja normalan, šta ja radim u životu. I tad sam se zabrinuo za svoju budućnost
i uplaše se. Uvek sam slušao neke tuđe priče da su ljudi gubili kola, stan, da su se zaduživali pa da se čak i ubiju zbog dugova. I ja to nisam shvatao ozbiljno. Međutim, posle tog drugog gubitka od 3000 evra, baš sam se uplašio. Taj drugi put je isto mama vratila. Zadužila se kod neke prijateljice 1000 evra i eto dala iz banke svoji 2000 evra. I to je baš bilo poražavajuće. Plakali smo i ona i ja. Ali sam tu već izgubio neku empatiju prema porodici, prema rođenoj majci. Mislio sam da kad je vratila 3000 evra da će to prestati. Govorio sam kako nemam u tog našeg plakanja ništa, da ću se zaposliti, da ću je vratiti te pare i da ćemo ispeglati kao da ništa nije bilo. Te pare su bile namenjene za moje školovanje, za moje studije. Svaki put kada se proba bilo šta što je neka, da kažem, bolest zavisnost, kada se proba to prvi put, to ti prija. Onda u jednom momentu kad više ti ne prija, a radiš te stvari, na primjer, zadužuješ se i ulaziš u kladionicu, a ne prija ti, bukvalno znaš da ide problem, tek tada ti počinješ da prihvataš da ti imaš neki problem. Sve do tada ti nisi svestan tu. Mislim da je najgori oblik kockanje uživo na ruletu. Dakle, na ruletu koliko se može para izgubiti, smatram da ne može da se izgubi. Može, ali ne u toj brzini, ne u tom... Dakle, mi kad se igraju tiketi, ti odvajaš jedan deo para na glupaj papir, ali zavisiš od drugih faktora. Gledaš utakmicu 90 minuta ili košarku, odbojku, nebitno šta god, i potajno se nadaš nečemu. I to je neki period koji traje. Na ruletu iznova, na svakih 30 sekundi kreće nova runda, nova partija. Tokom igre oni uživaju u samoj igri. U stvari, tokom igre se oslobađa dopamin, hormon sreće, i to je ono što njih drži u igri i motiviše da nastave igru. Uživaju, kako pričaju, fali im adrenalin. I to je ono što ih uče da nastave igru. A sve ovo ostalo su izgovori kada kažu, kad upadnu u dugove, da moraju da igraju da bi se, popularno rečeno, vadili, da pokušavaju da povrate novac koji su izgubili. Najviše je bilo poražavajuće. Radim mesec dana, čekam tu platu, dođe i ode u 45 minuta. Najviše mi je bilo žao, a ja tad nisam bio toga svestan, da ja mojima nisam kupio ništa. Da sam kupio jednu čokoladu, nešto simbolično sam uzeo, bilo bi mi makar nešto malo draže, ali pokušavao sam ja tu da na mnoge načine pomognem, prvenstveno samom sebi, da sam prvo sebe ograničavao. Ajde,
20.000 dinara. Dakle, legne plata 80.000 dinara. I kažem, pošto imamo 2 računa u 2 banke, prebacim na taj 20.000 dinara i kažem, to sam odvojio za kocku. Međutim, to ode u pola sata i ova druga polovina koja je namenjena za račune, da kupim nešto sebi, i to je otišlo. I tako sam prvi put uzeo na kamatu 500 evra i morao sam da vratim 20%, što je 600. Međutim, samo sam ušao u začarani krug. Dugo godina radim za neki porok svoj, za neku bolest, zavisnost. I sad u ovom trenutku kad sam doživeo krah, kad sam bukvalno doživeo pao na dno, preteško je dići se. Ne samo meni, nego i svim ljudima oko mene koji me vole. I jednostavno moraš da se odeljiš od nekih ljudi koji ni ne znaju taj problem, ovi koji znaju moraš da ih razumeš. Treba vremena da se povrati to neko poverenje da bi ti mogao stvari da nastaviš dalje. Trenutno meni ne veruje niko ništa. Ja i kad spavam, meni ljudi ne veruju gde sam. Niko im više ne veruje zato što su više puta izneverili sve oko sebe. Više su puta, upravo što sam malo pre pričala, obećali da više neće kockati, pa su ponovo kockali i opet su potrošili neki novac. Tako da će trebati mnogo vremena da oni povrate poverenje, a to će pokazati svojim promenama u ponašanju. Sam taj problem kockanja nastaje u stvari kada se poveže sa nekom. Tad se multiplicira, ne znam kako bi se drugačije izrazio. Svaki put kada neki kockar se, na primjer, napije, mnogo lakše će izgubiti veći novac. Ja sam imao situacije da prokockam platu i da taj dan od nesreće ja se napijem. I onda kad se napijem, onda dobijem na takozvanoj hrabrosti i onda se zadužim i onda se opet prokockam u tom nekom pijenom stanju. Onda dolazi ti na ideju, tražiš načine kako da zaradiš. Ja sam konkretno konobar i bilo mi je situacija da hoću da ukradem gostu neki novac, postaješ loš čovek. Da hoćeš da, na primjer, da zaradiš nekim ilegalnim stvarima, da te prodaješ drogu, ne znam, u klubovima. Kocka ne ide odvojeno od drugih poremećaja zavisnosti, ali kocka jeste po nekim novijim istraživanjima smeštena upravo u bolestima, odnosno poremećima zavisnosti. Važno je to nekako da naglasimo. Prvobitno je kockanje posmatrano kao poremećaj u kontroli impulsa. Danas imamo drugačije stanovište i ono jeste usko povezano sa zavisnošću. Na kraju krajeva, kada imamo korisnike, vrlo retko je samo izolovan problem kockanja. Tu najčešće bude u kombinaciji sa zloupotrebom psihoaktivnih supstanci, različitih vrsta narkotika, alkoholom i slično, tako da možemo da pričamo o korisnicima koji imaju višestruke probleme, odnosno poremećaje. Zahvalan sam svom bratu zato što je našao razumevanje. Ja sam bio spreman na to da će me blokirati i da mu više na oči neće trebati, jer razmišljam šta njemu treba, on je uspešan u svom poslu, šta njemu treba brat kockar. Realno ne treba. Kada dođe taj moment, hvala Bogu pa je meni stigao, da se plašim već samog sebe i da sam dotakao baš dno. Onda kad priznaš, onda ti bude malo lakše, onda krenu da se rešavaju problemi. Evo ja sam za početak krenuo sa tom psihološkom terapijom koja meni vrlo znači, u kojoj postoje pravila ponašanja, pravila kontrole. Brat mi je poslao broj od jedne doktorke. Doktorka se zove Jasmina. I
ona ima ogromnu ulogu u mom trenutnom delu života. Ja još uvijek imam nelagodu kada prođem možda pored kladionice. Trigiruje me kad je vidim. Trigiruje me kad vidim na trafici da može da se uplati depozit reklamu. Trigiraju me te reklame, ja volim da pratim sport. Trigiraju me te reklame kad su na sportskim programima su svašta nešto može da vas trigiraju i da se ne osjećate uopšte lagodno u svojoj koži posle toga. Kod njih je važno da su svesni svog problema i uglavnom jesu svesni, prihvate da imaju problem i da žele da dolaze na terapiju i da imamo kontinuitet u radu i da prihvataju pravila koja postavljamo. A pravila su ta da oni više ne smiju nikada uđu u kladionicu, da moraju da se distanciraju od osoba koje se kockaju, da ne gledaju ni rezultate, ni utakmice, ništa što ima veze sa kockanjem. Onda ovo pravilo koje je jako važno da nemaju kod sebe novca, znači imaju novca samo za dnevne potrebe i to dogovorimo sa nekom od članova porodice. Neki član porodice će preuzeti na sebe tu kontrolu novca. Mislim da je važna promjena svesti jednog društva, a to ne može preko noći, ne može instant. I mi smo često kao sistem skloni da prosto uzmemo neke instant recepte iz nekih naprednijih sistema. Prvo je potrebno raditi na promjeni svesti samih građana kada je u pitanju problem kockanja. Opet kažem, mi smo nekako skloni da problem uvek prebacimo na pojedinca i dokle god to ne posmatramo kao društveni problem, gde je potrebno svi da se uključimo, mislim da su promene vrlo limitirane. Kada zaposlite sa nekim drugim stvarima, onda ne mislite o kockanju. Dakle, idem na fakultet, treniram fudbal, idem u teretanu, imam posao, zaposlen mi je imam organizovan plan dana i ne mislim o kockanju. Naravno, uvek možda postoji mogućnost, pošto su kladionice dostupne veoma, da se uđe, da pokleknemo, ali smatram da je ključ da mi kao ljudi shvatimo da imamo problem i da prihvatimo to i da tražimo rešenje. Pa ja iskreno ovo je prvi put da verujem sebi. Po mom mišljenju bitno je da priznaš, bitno je da priznaš sebi, priznaš ljudima koji te vole i onda će to biti lakše. Jer stvarno, ako te neko voli, pomoći ti, nisu ljudi baš toliko bez empatije, bar oni uži krug porodice. Ovo je bila moja ideja da ja lečim. Bar 2 godine. Recimo da ne kockaju pa da kažemo da su izlečeni. Neki čak dolaze i kraće. Nekoliko meseci, na primjer. Smatraju da im više nije potrebno. Godinu dana, godinu i po. Prestanu da dolaze, nisu se više vraćali kockanju. Ali ja ne mogu da tražim od nekog da dođe na nekoliko meseci, da kažem sve je u redu, zato što uvek postoji mogućnost tih okidača. Nije jednostavno, ne može da se riješi za mjesec dana, ne može za 2, ne može za 3. Mora da prođe jedan period, ali bih poručio da ne treba se gubi vera i treba ostati dosledan, da nađemo neku svrhu u životu, neki put ka kom težimo, naravno taj put ispravan, i smatram da ćemo tako pobediti sve oblike zavisnosti. Imao bi poruku za te mlade ljude koji kada osjete da to neko zadovoljstvo iz kladionice da pobegnu odatle. Jer to je đavolja igra. Tu se teško pitaš.
Ukoliko društvo posmatra kockanje kao jedan legitiman način zabave, mi ćemo vrlo verovatno biti društvo visokog rizika. Dakle, sve dok društvo ne promeni kontekst vrednosti u celini, mi ćemo kockanje da posmatramo kao zabavu koja će u nekom momentu dovesti do određenih problema, odnosno implikacija negativnih po pojedinca. Tu društvenu prihvatljivost promoviše i ovo reklamiranje kockanja i što kladionice koriste poznate ličnosti, koriste glumce, sportiste, pevače da reklamiraju kockanje. Ja se uvek pitam koliko su oni svesni svog uticaja na mlade ljude.